Prvi član koji ćemo imati u toj sumi će biti 0 beskonačno puta 0 beskonačno. Teodor kaže da je znao da pojedinci Matematičkog instituta Srpske akademije nauke i umetnosti veoma cene njegov rad, ali da se nije nadao priznanju. A prisutnim u akademiji želeo je da prikaže način na koji takmičari razmišljaju. Šta može sa srednjoškolskim znanjem i dosta razmišljanja, šta može da se postigne u matematici, ali imam ja još dosta i da učim i da dosežem do vrha. Srednjoškolska takmičenja su za Teodora završena. Na Oksfordu ću pre svega da se bavim studijima, dakle učenje, neću toliko da se bavim. Postoje takmičenje na nivou studija, univerziteta, ali ne želim da se bavim previše time, samo ću da učim pre svega. Svakako neću da zaboravim to da sam bio učenik matematičke gimnazije, ali konkretno da li ću kao neki učenici da postanem profesor u matematičkoj, pa verovatno ne. Plan je teorija i nauka do doktorskih studija, kaže Teodor. Njegovo izlaganje slušali su i akademici i učenici matematičke gimnazije. Treba otvoreno priznati da veliki deo egzaktnih nauka i opšte nauka i primijenih nauka ovde u svojoj suštini i u svojoj proceduri nosi matematiku. Iako matematičari ne vole da hvale jedni druge, povelja je Teodoru dodeljena jednoglasno. U institutu se nadaju da će biti još ovako talentovanih mladih ljudi i još povelja.